E, ljudi moji, ovo je sad me raspometio. Ok, malo pre Gaj Gale snimao ovaj video ovim osama, gledali ste ga pre izvesnog vremena. I pokazujemo ovaj natpis Isus Hristos i tako dalje. A ujedno kažem ja Galetu, pa bukvalno ima dva minuta, Gale, ovdje bi ladno mogo da stoji negde moj cudin potpis, da smo se potpisali nekada davno i tako razmišljamo o tome. Okrećem se, pogledam i ono šta nađem na zidu. B-E-R-A 90. godina kada sam išao u tunele. Zamislite, molim vas. Znači, Isus Hristos je ovde moj potpis Bera. I šokirao sam se. Toliko sam oduševio što sam to dašao. Znači, ne mogu da verujem. Od svih ulaza gde smo mogli da stanemo, da čekamo da stane kiša, od svih mjesta gde smo mogli da zastanemo, mi stanemo baš ovde, te osim iskrenu pažnju i, i naleti na moj potpis iz 90. godine kada sam dolazio ovde u tunele. Znači, ne mogu da verujem. Kako ti Bog nekada da neki poklon, neko sećanje, nešto što nisam ni znao da pa ja sam onako pomislio, možda ima negde u tunelima, ali stvarno nisam mislio da ću to naći ikada. I eto, posle koliko? 30 godina, sad 90. godine sam se potpisao na ovom mestu i evo sam pronašao mesto da sam ostavio potpis. Ali interesantno, primjeti, Bera i tu je Isus Hristos, kao neka proročka mi to dođe poruka, neka priča proročka onome što je Bog uradio u mom životu, o toj promeni, o transformaciji života. Pogledajte taj video koji vas interesuje, ima jedan od videa koje smo objavili o mom lutanju u tunelima i nekim nevoljama koje sam ovde upadao. I ali eto, taj potpis, ne znam što da kažem, toliko se samo oduševim. Mogu kažem ovako, hvala Bogu za poklone koje ti Bog daje. Da dođeš negde i naletiš na ovakav jedan poklon. I ovo je za mene poklon, da je taj potpis ostao tu da me sačeka toliko godina. Gde neko napisao Isus Hrist ispod. A Hrist je postao deo mog života 4 godine kasnije. I nekako mi je to poklon, Bože, hvala ti za takve poklone. Tako lep poklon kad dobiješ. Bog je tako dobar, ljudi. I ovakve sitnice, mislim. Da me zaustave baš ovde, na ovom mestu i nađe moj potpis. Posle toliko godina. Što vi kažete da to znači? Prosto neverovatno. Znači, koja je slučajnost? 32 km tunela i ja i Gale dan zastavimo na mestu gde je moj potpis. Samo Bog, niko drugi. Dobar je Bog. Amen.